Kako se ti zoveš ono? Nikola, bravo, Nikola, trudna sam. I kad sad domaćin, ono, pašte i kaže, a Nikola, šta si po zanimanju? Ti kažeš... Građevina. Građevina, da, baš sam mislio proširivati ovaj ovdje stan, znaš, odmah to krene. Kao, šta si ti, recimo? Student. Student, je, bravo, šta studiraš? Medicina, ma treba doktora, to će uvijek znaći. Ili kaže, šta si ti, ja sam doktor, ja odlično nešto me ovdje ubrklo, znaš. I tako uvijek nešto, kao šta si ti, ja sam vodoinstalater. I je, bravo, baš mi cure neke cijelu. Ja dođem na to sjelo, kaže, šta si ti po zanimanja, kaže glumac. Kaže, ej, glumac. Daj nam nešto glumi. Al smiješno. I je li ono, odmah nešto te ovdje, znaš, ono, isto kod da si ti neki klon, znaš, kao, šta si ti klon, hajde te gađamo šarpitama, da, odmah. Meni to dosadno i ja sam promijenio taktiku. Ja sad kad dođem na sjelo, ja kažem ovako, kaže, ej, znao šta si ti s ovo, aha, šta si ti, ti s ovo, šta si ti s ovo, šta si ti, rekao glumac, kaže, hajde, rekao, porno glumac. Naravno. Više nikad niko nije rekao, pa nam nešto pojebi bokcu, znaš. Pokaža malac koji im radiš. Pa smo mislili te zvati da nam popraviš ovu ženu ovdje. Da to svima. I pošto sam ja već ispričao, jel to, o alatu, u formu.